Poštovani gledalci, dobrodošli u Infakt. Ovo su gradske vesti marša za pregledom tema koje su obeležile dan za nama u Valjevu. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a vi za početak gledate najvažnije lokalne informacije. U Valjevu je održana informativna sesija o javnom pozivu za podršku Evropske unije preduzetnicima i mikro i malim preduzećima. Kako lakše do zaposlenja? 3 dana besplatnih edukacija za mlade. Agencija za bezbednost saobraćaja organizovala i u našem gradu trening bezbedne vožnje za motocikliste. I ove godine tokom juna i jula meseca u matičnoj biblioteci radionice Vesela sreda za učenike osnovnih škola. Razvojni program Evropske EU Pro održao je i u Valjevu informativnu sesiju o javnom pozivu za podršku preduzetnicima i mikro i malim preduzećima. Evropska unija je za ovu aktivnost usmerenu za povećanje konkurentnosti lokalne privrede u regionu Šumadije i Zapadne Srbije i regionu Južne i Istočne Srbije opredelila 4,5 miliona evra. Pravo učešća u razvojnom programu EU Pro imaju preduzetnici i preduzetnice, mikro i mala preduzeća registrovana u 99 gradova i opština uključenih u program EU Pro, a koja se primarno bave proizvodnjom ili pružanjem IT usluga. Evropska unija na ovaj način pruža podršku malom biznisu koji čini stub privrede i ključan je za ekonomski rast i povećanje zaposlenosti, te su tako opredeljena sredstva namenjena za nabavku opreme i uvođenje usluga, što će doprineti većoj produktivnosti, uvođenju inovacija, poboljšanju kvaliteta postojećih ili razvoju novih proizvoda, a najvažnije je otvaranje novih radnih mesta. Program EU Pro pod pokroviteljstvom Evropske unije je opredelio značajna sredstva za podršku preduzetnicima, mikro i malim preduzećima. Danas predstavljamo javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za preduzetnike, mikro i mala preduzeća, primarno za nabavku opreme. Ono što je važno da se kaže jeste da mi ovim pozivom ciljamo mlada preduzeća, registrovane između 2013. i 2017. godine, koji su u tom takozvanom drugom investicionom ciklusu i još uvijek nemaju neke povoljnije prilike da dođu do sredstava iz banaka ili tih komercijalnih sredstava, kako ih zovemo. Cilj poziva jeste da se unaprede postojeći proizvodi, da se uloži u proizvodnju novih proizvoda, u proizvode sa višom dodatnom vrednošću. I ono što je važno jeste da je ovaj poziv ograničen na preduzeće koje se primarno bave proizvodnjom ili se bave nekim uslugama koje kao rezultat imaju proizvod, kao što je recimo taj IT sektor. Izbor korisnika se odvija kroz dve faze i to najpre kroz ocenjivanje i rangiranje podnetih koncepata projekata, a zatim u drugoj fazi evaluacijom razrađenih predloga projekata koji su pozitivno ocenjeni u prvoj fazi. Prvi korak u aplikaciji jeste predaja koncepta predloga projekta, gde u stvari preduzetnici i preduzeće su pozvani da predstave tu svoju poslovnu ideju, da nam objasne zbog čega hoće i šta hoće da urade, kako će to da unapredi njihovo poslovanje. I ono što je važno, obzirom da je EU Pro program koji se bavi društveno-ekonomskim razvojem, jeste važan taj uticaj koje to preduzeće svojim delovanjem ima na svoju širu zajednicu. Dakle, da li će to njihovo poslovanje da utiče pozitivno na poslovanje drugih preduzeća, da li će uzeti u obzir neka pitanja ranjivih grupa. Dakle, kako to njihovo poslovanje utiče na širu zajednicu, jer je upravo cilj ovog programa da se otvore nova radna mesta, da se podrži ta konkurentnost privrede u ovim lokalnim samoupravama u kojima se program sprovodi. Isto što je važno, nisam spomenula, se program sprovodi u 99 lokalnih samouprava, u 2 upravna regiona, Šumadija i Zapadna Srbija i Južna i Istočna Srbija. U okviru poziva podržavaju se 2 grupe preduzeća. Prva grupa obuhvata novoosnovana preduzeća koja su registrovana tokom prošle godine, za koje bespovratna sredstva po pojedinačnom projektu iznose od 10 do 20.000 evra, a u drugoj grupi su preduzeća koja posluju duže od 3, a najviše 5 godina. Vrednost projekata za njih je od 10 do 30.000 evra ili 50.000 evra za brzo rastuća i izvozno orijentisana preduzeća. Kriterijumi su standardni za procenu poslovne ideje, u smislu u prvom koraku biće ta poslovna ideja, u drugom koraku će biti aplikacioni formular u modelu biznis plana. Dakle, održivost te poslovne ideje, usaglašenost te poslovne ideje sa ciljevima programa, znači da li je to što ta preduzeća i preduzetnici predlažu u skladu sa ciljevima poziva i dakle taj uticaj na širu zajednicu. Ono što je važno jeste da je rok za predaju koncepata predloga projekta 6. jul.
I takođe, ono što je važno da se spomene, da preduzeće i preduzetnici imaju obavezu sobstvenog učešća u realizaciji te projektne ideje. Sredstva koje su opredeljene kroz program EU-PRO jesu do 20.000 evra za preduzeće koje su registrovane 2016. i 2017. i do 50.000 evra za preduzeće koje su registrovane među 2013. i 2015. godine. A učešće korisnik u realizaciji troškova jeste 20% za ove mlađe iz 2016. i 2017. i 30% od ukupne vrednosti projekta za ova preduzeća registrovane među 2013. i 2015. Nakon isteka ugovora, planirani period implementacije 12 meseci, nakon isteka ugovora korisnici će imati obavezu u nekom periodu od 2 godine da zadrže te radnike koje su zaposlili i da ne otuđuju opremu koju su dobili kroz realizaciju projekta. Aktivnosti EU-PRO programa koji doprinose ravnomernijem društveno-ekonomskom razvoju Srbije, Evropska unija podržava sa ukupno 25 miliona evra. Program ima za cilj da doprinese povećanju konkurentnosti mikro i malih preduzeća kao i poboljšanju poslovnog okruženja. Program se sprovodi u 2 regiona, regionu Šumadije i Zapadne Srbije i regionu Južne i Istočne Srbije. Aktivnosti na terenu sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge. Valjevska pivara 3. godinu za redom poklanja laptop računar po jednom uspešnom učeniku valjevskih srednjih škola po izboru škola. Svečano uručenje računara organizuje se u ponedeljak 25. juna u 11:30 u konferencijskoj sali pivare. Na taj način Valjevska pivara još jednom pokazuje svoju prepoznatljivu društvenu odgovornost, želju da pomogne najboljima i da podstakne znanje i rad. A mladi iz Valjeva imaju priliku da od 21. do 23. juna učestvuju na trodnevnim besplatnim edukativnim radionicama u okviru kojih će moći da steknu nove lične i profesionalne veštine značajne za buduće zaposlenje. Ciklus besplatnih edukativnih radionica u okviru kojih će mladi moći da steknu nove lične i profesionalne veštine značajne za buduće zaposlenje u Valjevu se održavaju od 21. do 23. juna. Radionice vode sertifikovani predavači u okviru nacionalnog programa Coca-Cola podrška mladima, koji kompanija Coca-Cola HBC Srbija sprovodi već 2. godinu za redom u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Nacionalnom službom za zapošljavanje i NALED-om. Coca-Cola KBC Srbija i ove godine nastavlja sa nacionalnim programom Coca-Cola podrška mladima, gde je naš cilj da ovaj program prođe preko 1000 mladih ljudi i usavršava lične i profesionalne veštine. Ono što nam je dobar podatak jeste da prošle godine od 700 mladih, koliko je prošlo ove radionice, čak njih 100 je našlo svoje zaposlenje i to nam je negde znak da smo na dobrom putu. Ovo je program koji se sprovodi u 28 zemalja, a u Srbiji u 14. i Valjevo je jedan od gradova u kojima se sprovode radionice i Coca-Cola je negde prepoznala u ovim mladim ljudima buduće lidere i nosioce promena i naravno da treba da budemo podrška i da podržimo i da ih osnažimo u razvoju njihovih karijera, a time da doprinesemo zajednici. Ovaj nacionalni program namenjen je nezaposlenim mladim ljudima koji imaju između 18 i 30 godina i minimalno srednju stručnu spremu, a koji ne učestvuju u drugim zvaničnim programima obuke. Za edukativne radionice u Valjevu prijavilo se 14 mladih ljudi koji žele da unaprede svoje šanse za zaposlenje. Ono što smo juče radili jeste usavršavali smo veštine komunikacije. Danas ćemo raditi kako da predstave sebe na najbolji mogući način, kako da napišu svoj CV i kako svoje biznis planove i ciljeve da pretvore u realnost. Ja sam diplomirani ekonomista, već 3-4 godine mogu slobodno reći dok sam studirala, tražila sam posao. Pa moja sfera interesovanja je menadžment. Na koji način si saznala za ovu vrstu edukacije i zašto si se prijavila? Saznala sam tako što sam ušla na Coca-Cola sajt, aktivno po tim većim kompanijama, da kažem, tražim posao i videla sam priliku i šansu za moje usavršavanje, kako na privatnom, tako i poslovnom planu. Ovo jako može biti korisno, ove radionice. Odlučio sam se prijavim ovde zbog veština koje ovde mogu da steknem. Praktičnih veština, poslovna komunikacija, poslovnog marketinga i tako dalje. U principu ovde možemo da naučimo neke stvari koje možemo praktično da primenimo u
kako u zaposlenju, traženju posla, tako i u nekom svom ličnom poslu. Pa ja trenutno imam posao, ali me zanima me građevinarstvo i tim bih volio da se bavim negde u budućnosti i da osnovim svoju firmu, prvenstveno zato sam ovde. A koje si struke inače? Inače sam završio tehničku školu i mašinske sam struke. Znači sebe vidiš kao preduzetnika u nekoj budućnosti? Apsolutno. Mlad čovjek u Srbiji pre svega mora da se edukuje da bi mogao da otvori svoju firmu kako kroz ove radionice, tako i kroz neke razne druge programe, kao kroz neke medije, da upoznaje nove ljude, ljude koji su već dugo u toj struci, koji mogu da daju neke konkretne i konstruktivne savete i da jednostavno ukažu na neki pravi put gde mi kao mladi da ne bi imali neki problem da napravimo neku grešku koja bi nas skupo koštala, ali to je neizbežno, ali bar da to svedemo na minimum. Besplatne edukativne radionice održavaju se u 14 gradova u Srbiji. Do kraja juna održat će se i u Čačku, Subotici i Kruševcu. Agencija za bezbednost saobraćaja organizovala je u Valjevu teoretski i praktični trening bezbedne vožnje za motocikliste. Kako se motocikl ponaša u vožnji na pravcu i vožnji kroz krivinu, koja je pravilna tehnika kočenja u zavisnosti od kočenog sistema i uslova za vožnju, bile su teme teorijskog i praktičnog treninga bezbedne vožnje za motocikliste koji je Agencija za bezbednost saobraćaja organizovala u Valjevu. Trening je namenjen vozačima različitih stilova motocikala i vozačima mopeda koji poseduju važeću vozačku dozvolu odgovarajuće kategorije. Cilj projekta je da što veći broj vozača motorizovanih dvotočkaša prođe trening bezbedne vožnje. Agencija za bezbednost saobraćaja već drugu godinu zaredom realizuje treninge bezbedne vožnje namenjene vozačima motocikla. Prve godine kada smo započeli trening, 25 lokalnih samouprava je bilo uključeno. Preko 300 kandidata je, da kažem, vozača motocikla je prošlo ove obuke. Ove godine smo također vidjeli da taj trening od prethodne godine zaista menja određene stavove motociklista po pogledu bezbedno učestvovanja u saobraćaju. S jedne strane, s druge strane, unapređuje određene veštine i tehnike upravljanja motociklom. Kao što vidite ono na poligonu, pored ovog, da kažem, praktičnog dela, imali smo i danas i teorijski deo gde smo na određene načine ukazivali kako to motociklisti najčešće su ugroženi, kako to najčešće stradaju u saobraćaju i koji su to neke stvari koje motociklisti treba da predvide kada su u pitanju susreti sa vozačem automobila i drugim učesnicima u saobraćaju. Odnosno, cilj samim tim jeste, znači, pre svega da menjamo stavove kako vozača motocikla, ali tako jeste da kroz ostale kampanje koje agencija realizuje utičemo na druge kategorije učesnika u saobraćaju kako bi, da kažem, i prema vozačima putničkog automobila ukazali im da u određenim vremenskim intervalima, odnosno u određenim dobama godine, očekuju upravo pojavu motocikla na putu. Koliko je učesnika u Valjevu i kakav je odziv u Valjevu? Prilike koncipirano je da 15, maksimalno do 20 učesnika bude po jednoj grupi koja će proći. U Valjevu trenutno imamo 16 motociklista koji prolaze ovaj današnji trening. U svim ostalim samoupravama također taj približno sličan broj, tako da mi očekujemo i pored ovih vremenskih uslova da ćemo danas kompletan trening završiti i da ćemo na neki način uticati da motociklisti u Valjevu budu što bezbedniji u saobraćaju. Jedan ovaj trening koji finansira Agencija za bezbednost saobraćaja menja jednodnevno 5 do 7 godina iskustva. Dakle, suština je da vozači motocikla uvežbaju kako se izbjegava opasna iznadna situacija. Kao što vidite, vremenski uslovi se brzo menjaju, tako se i u saobraćaju situacije brzo menjaju. Dakle, imate maksimalno jednu sekundu da izbjegnete do dve opasnu iznadnu situaciju i to danas je ključ kako preživeti kao motociklista u saobraćaju, imajući u vidu da je svaka deveta saobraćajna nezgoda u Srbiji sa smrtnim ishodom motociklista. Šta možemo da uradimo kao motociklisti, eto da izbjegnete? Da dođete na trening pre svega, jer trening bezbedne vožnje je jedno od najpraktičnijih i najboljih rešenja kako da pre svega dođete kući živi svojoj porodici. Vozači i putnici dvotočkaša su jedna od najranjivijih kategorija učesnika u saobraćaju u Republici Srbiji. Sprovođenje stručne, teorijske i praktične edukacije i obuke u oblasti bezbednosti saobraćaja doprineće značajnom smanjenju stradanja u saobraćajnim nezgodama sa učešćem vozača motocikala i mopeda, odnosno smanjenju ukupnog broja stradalih u saobraćajnim nezgodama. Trening je finansirala Agencija za bezbednost saobraćaja i bio je besplatan za sve polaznike. We'll be right back.
svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Cvećara galerija Gold Decoration na novoj adresi, samo 50 metara udaljeno od stare lokacije, Sinđelićeva 45. Dođite, vidite, čujte, osetite i shvatit ćete da ste u jednoj veseloj i čarobnoj sredini baš među cvećem. Tu kod nas gde širimo ljubav i činimo ljudima ovaj svet lepšim mestom za život. Rado ćemo biti i deo vašeg venčanja, veritbe, rođendana. Sve na jednom mestu, tu baš kod nas, uz osmeh, profesionalnost i ljubav. Stvaramo cvetnu čaroliju. Dobro nam došli! Cvećara i galerija Gold Decoration, ulica Sinđelićeva 45. Studio za dekoraciju u ulici Sinđelićeva 44. Telefon 014 242 193 065 246 2700 i 065 224 905. Autocentar Andrić. Dugogodišnji uvoznik i distributer guma. Veleprodaja i maloprodaja. Sve kupljene gume mogu se montirati, izbalansirati i napuniti azotom. Prodajemo i ispravljamo aluminijumske felne. Nudimo i uslugu hotela za gume. Autocentar Andrić u novom servisu nudi i rezervne delove. Nudimo i dijagnostiku, punjenje klima i reglažu trapa. Vršimo tehnički pregled, registraciju putničkih i poluteretnih vozila, traktora i poljoprivrednih mašina bez odlaska u SUP. Kod nas autoprevoznici i pravna lica mogu izvršiti registraciju bez odlaska u SUP i banku. Radimo i kasko osiguranje i sve do 12 mesečnih rata za zaposlene u svim firmama i penzionere, kao i na čekove građana na 12 mesečnih rata. Autocentar Andrić, Radnička 106. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Učenici osnovnih škola od 1. do 8. razreda i ovog leta će imati priliku da učestvuju i budu deo radionica Vesela sreda, koja će se tokom juna i jula odvijati u matičnoj biblioteci Ljubomire Nadović, a osnovni cilj je pored druženja i edukacije. I ove godine Matična biblioteka Ljubomir Nenadović organizuje program za učenike osnovnih škola pod nazivom Vesela sreda. Radionice su osmišljene da deci na zanimljivi edukativan način ispune vreme. Prva radionica je planirana za 27. jun, a kako ističu organizatori, iz godine u godinu interesovanje je sve veće. Pa Vesela sreda razveseljava naše mališane već nekoliko godina i mislim da je to nešto što će popuniti slobodno vreme i deci, a i omogućiti roditeljima da malo predahnu dok su na bezbedno i sigurno mesto prepustili svoju decu. Nudimo zaista interesantne i kreativne programe. Mi smo u svojim propagandnim materijalima koje smo podelili i deci i svim onima koji žele da se informišu na našem sajtu, kreativne radionice, učimo i družimo se, zabavljamo se. To je osnovna ideja, da ne pretencijozno ne zalazimo u sferu učenja, a i da istovremeno ne bude samo igra i zabava. Multimedijalne radionice su namenjene deci uzrasta od 7 do 15 godina i u biblioteci se trude da osmisle programe koji su interesantni za mlađe, ali i tinejdžere. Nažalost, mi možemo da organizujemo samo radionice, pritom ne vodeći računa o uzrastu, pa od 7 do 15 godina imamo polaznike radionica. Trudimo se koliko možemo zbog manjkavosti prostora u kome radimo da svako od njih dobije svoj prostor za rad i za iskazivanje svojih kreativnih sposobnosti, ali interesovanje je veliko, pa sad nismo zaključili da do sad postoji problem u doživljaju te mešovite grupe. Mi uvek imamo veliki broj prijavljenih. Broj prijavljenih je između 30 i 50. I to ukazuje da postoji potreba i postoji poverenje koje roditelji i deca nama ukazuju. Tako da mi nismo nezadovoljni, pre svega brojem prijavljenih, ali smo nezadovoljni zbog nemogućnosti da razvijamo ovaj koncept. I mi smo naravno želeli da organizujemo radionice koje ćemo podeliti po uzrastu, jer ipak dete koje ima 7 godina i dete koje ima 15 godina teško se mogu iskazati na jedno mesto u jednom terminu. Ali naši voditelji radionica se trude da svakom od njih priđu na odgovarajući način.
način i za sada dok ne budemo našli bolju varijantu što se tiče prostora, mi ćemo se držati ovog koncepta i držat ćemo se one ideje vesela sreda, pa će biti veselo, zabavno, a mislim da i roditelji u svakom slučaju su prepoznali da je to jedno sigurno i dobro mjesto gdje mogu svoju djecu prepustiti nama. Ciklus radionice Vesela sreda organizuje se u cilju druženja, igre, ali i edukacije, a biblioteka je pravo mjesto za odrastanje jer je pre svega bezbedno i prijatno mjesto u kome svako može naći nešto zanimljivo u skladu sa svojim interesovanjima. Poštovani gledalci, to su bile gradske vesti i izdanje za posljednji radni dan ove sedmice. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatne trenutke uz kanal Televizije Maše.